Taj jedan čovek, neću mu pominjati ime, prisutan je u mom životu pre svega svojim neprisustvom. Zvuči apsurdno, zar ne? Ali tako je. Shvatila sam to nedavno, na koncertu Električnog orgazma, kad sam se setila našeg prvog, upravo njihovog koncerta u decembru 2016. na kome nismo bili zajedno. Znam i zašto nije došao. Tačno znam. Iako mi je rekao laž. Tako tipično. Setila sam se mnogih lepih doživljaja sa neprisutnim njim. Trenutaka kad sam se osjećala dobro, moćno, fantastično. Kada sam igrala, a njega videla pred sobom. Kad sam uživala u nekom koncertu, filmu, šetnji, ispijanju kafe, s pogledom na reku, odlasku na Zemunsku pijacu. Vodila sam sjajne monologe, a zatim upisala, da bi to prosto negde bilo zabeleženo. Osjećala sam ljubav, mržnju, radost, tugu, bes, blagost. Sve sam bila ja, skoro sve, i ništa nije bio on, skoro ništa. Sve je u meni i do mene. Neprisutan. Nekoga bi možda ova misl rastužila ili zabrinula. Mene u ovom trenutku ona čini i ispunjava ponosom i snagom. Da, to sam ja. Ja! I niko i nikad kao ja.